Razgovaramo i dalje u Kosovu i rekao bih također na jedan veoma poseban način. Verovatno ste svi ispratili da već neko vreme društvenim mrežama i video platformama kruži intervju sa dečakom Rastkom Glišićem iz Beograda o njegovoj poseti Kosovu. Snimak je aktuelan i dalje, a ovaj mali džudista svojim utiscima oduševio je celu Srbiju, a pre nego što on dođe na naš centralni set, pogledajmo samo kratko kakve su poruke bile tada u studiju emisije Mi danas i koleginice Ivonija Fali i zbog čega je Rastko na sve nas ostavio veoma jak utisak. Skoro sam bio na Kosovu i mogu da vam kažem, moj doživljaj iz Kosova, na primjer, mogu vam kažem da su drugačiji prije Kosova i posle Kosova. Plašio sam se da idem na Kosovo, mislio sam da je tamo opasno nešto, kao da će da me ubiju čim je odem tamo, ali ne. Pa čuo sam za što se događalo 99. godine, prošlog veka, to je jedna godina prije 21. veka. I uplašio sam se, pošto tamo su gađali kidnapovanja i sad sve da ne nabrajam tu. Pa sam se plašio šta će tamo se događa, ali izgleda je to skroz mirno i ako hoćete tamo da odete, nekako tamo ima mnogo dobrih i domaćina i dobrih ljudi. I ima, da kažem, manastira puno. Ne može se tamo ići. Ne mogu ja vama sada da ispričam kako to tamo izgleda i da ja vas toliko zainteresujem da vi tamo hoćete idete. Samo da napravite želju, jednostavno da odete i onda ćete me razumeti da naš odas prota povede. Planiramo da napravimo kao neki turnir za tu decu iz Orahovca, da mi njih izvedemo iz te enklave, da ih povedemo na neku čistinu gde je, da kažem, 200 milijardi puta po tih 200 metara. Tačno u 5 minuta do 14 časova nastavljamo ovaj razgovor koji je negde naša draga koleginica Ivonija Fali započela decembru mesecu 2022. godine, a upravo da nam te uspomene sa Kosova ne padnu u zaborav, potrudit će se i naš gost. Kako Kosovo izgleda očima deteta, priča nam upravo on, Rastko Glišić, koji je ponovo u studiju K1 televizije. Dobar dan i dobro nam došao. Dobro došao, Rastko. Hvala na pozivu, dobar dan i vama. I moram da te pitam odmah, mi smo čuli na kraju ovog kratkog isečka tvog gostovanja tvoju nekakvu želju za tvoje drugare. Ti si u ovoj emisiji pričao kada si otišao prvi put na Kosovo, kako je izgledao tvoj susret sa tvojim vršnjacima dole i negde si rekao da ste se dogovorili da biste volili da imate nekakav teren kroz neko određeno vreme. Sad, shodno ovoj situaciji, verujem da je to mnogo teško, ali moram da te pitam kako idu ti planovi, je se nešto desilo tim povodom? Pa, sada trenutno se desilo da moj otac se rukopoložio u crkvi Svetog Jovana Krstitelja i prota koji je tad bio glavni u crkvi, znači starešina, je sad otešao u penziju i došao je kao starešina naš otac Vuk koji je tad bio drugi sveštenik u crkvi. I sad mi to planiramo, naravno da to izvedemo, ali to se dogodilo i sad je malo to teže i situacija koja se dole događa sad trenutno, zbog te situacije je teže sad da se to izvede, ali mi ćemo se potrudimo da to izvedemo. Radit ćemo na tome. A jesi ispratio ovu situaciju koja se dešava posljednjih dana? Jesam. Kako gledaš ti sada na to? Gledam na to da ne možemo mi sad iz Beograda da navijamo jo to, da ćemo mi to da sredimo, da pričamo nešto. Jedino, ne možemo mi tako. Jedino verujem u Boga, jedino da kažem, jedino tako može da se spasi Kosovo i Metohija. Znači, Srbi su se sad odvojili od Boga. Ima mnogo ljudi koji već veruju u Boga, ali
većine onih koji još uvek nisu upućeni u to, a Srbi mogu Kosovo da nam se vrati samo ako se Srbi obože, ako se obože mogu da se slože, a ako se slože mogu da se umnože. To su sve povezane, tako recimo, stvari. Slažem se. Moram se negde i vratiti, nećeš mi zameriti, ti si pričao kod koleginice Ivon o tome, ali ti si prošle godine, ukoliko se ne varam, prvi put također na poziv određenih ljudi otišao na Kosovo i govorio si da si zaista ostao zatečen i da si negde i ti imao strah od odlaska na Kosovo. Na kraju, nakon svega toga, rekao si strah više ne postoji, već samo i zaista prava želja da se što duže boravi upravo dole. I sada kada čitaš sve ovo što se dešava, da li si ostao u kontaktu sa drugarima koje si upoznao i kako su oni u ovom trenutku? Kako ti zapravo sada gledaš da od tog trenutka samospoznaje Kosova do danas delaš iz Beograda? Pa, ja sam, to sad meni malo čudno, pošto ostavio sam broj telefona jednom tamo drugu, on mi se do sad nije javio, ali ja ću se potruditi, znači ja i moja majka smo planirali da odemo još na Kosovo i Metohiju, znači planirali smo pre mesec dana da idemo, ali sad to se dogodilo sve ovo, što se sad dogodilo i mi nismo mogli da odemo na Kosovo i Metohiju, znači mi ćemo se truditi da odemo još dole. Kad vi idete, to je vama strah kad vi odete tamo. Ali kad vi vidite svetinje koje su dole, recimo sveti Stefan Dečanski, to je meni ostalo u pamćenju. Znači, nemaš više strah. Nik. Znači, nemam više strah. Samo, znači, dole su manastiri i morate prvo dole da odete u manastire i onda ćete... To je naša duhovnost, da, naša kultura. Da, i sada kulture. Smo mi ponikli, ili tako? Tako je. Dobro, a sada dosta se naravno pričao o tome kako su tvoji drugari, ti inače pohađaš osnovnu školu koju sam i ja završio, moram da kažem, divna jedna škola i naravno pozdrav za tu osnovnu školu, a kako sada, pričao si da je tvoj drugar jedan, ne može ni da razume Kosovo i Metohiju, da on samo isključivo targetira Kosovo, ističe Kosovo i da ima mobilne telefone, igrice, da zapravo nije upoznat sa sobstvenim identitetom. I kada si se vratio sa tog puta, pa čak si u televizijskom gostovanju rekao, nadam se da moj drug sada gleda, obratio si mu se, kada je to sve prošlo, kada si se vratio u školu sa putovanja sa Kosova, da li su te drugari pitali i šta si ti onako izdvojio kao najvažnije, da bi njih nekako motivisao da se malo osvestimo, jer mislim da tvoji vršnjaci ponajmanje znaju o našoj istoriji i prapostojbini. Pa, to je istina. Sad, moj drug izgleda da on, ja mogu samo da kažem, sad on se i trudi i sve, razume on sve što sam ja njemu hteo da kažem i kaže da će se on naravno potruditi i da ja njega nisam samo razumeo. Možda sam ja pogrešno to shvatio kako je on meni to ispričao, ali ja se nadam da će i on, pošto verujem da sad i on shvata, da će i on videti da on ode dole i da se upozna s našom verom i s našim identitetom. Sad, što meni nije puno drago, to je sad da mene mogu da čuju samo odrasli, deca tamo, oni samo mogu da čuju da sam ja bio na nekim društvenim mrežama i da mi pričaju kao, o, ti si poznat ovo, ono. A neće da me čuju. Recimo, ja prolazim tamo, znači, idem, oni mi znaju samo da kažu ti će nešto si bio na Kosovo i Metohiji. Evo, recimo, neki kaže ti si bio na televizoru, nisam čuo šta si pričao, ali znam da si bio na televizoru. Pa nije bitno to da li sam ja na televizoru, nego je bitno da čuje ono što ja imam da kažem. Ja sam sad mogu da dođem i sa maskom, znači, šta se događa dole? Ja kad, recimo, ili idem u autobus, ili kad u školi nešto, oni meni mogu samo da kažu, e, vidi, to onaj mali što je bio na Kosovu i Metohiji. Pa da li oni onda, oni mogu da shvate nešto? Neće da te saslušaju, da, neće da me saslušaju. Znači, to je taj problem koji imamo mi na televiziji, više gledaju nego što slušaju. Ali samo, molim te, samo mi kaži, ispričaj mi ponovo onaj deo kada si se susreo sa drugarima na Kosovu. Šta su te oni pitali? Šta si razgovarao sa njima? Razgovarao sam sa njima o njihovoj, kako se oni osjećaju dole i kako je njima dole mišljenje o svemu. Znači, mogu da kažem, ta deca dole.
znači, kako to ja znam da kažem, znači da su mnogo dobri, da vidi se da su u nekim slučaju malo uplašeni, ali vidi se da su baš razigrani i da baš vole da se druže, da se igraju. To je velika razlika između odraslih i između dece. Vidi se tamo odrasli da imaju oni, naravno, puno duše i da vide oni sve što se dole događa, ali oni su non stop u nekom strahu, koliko sam ja vidio. I nose veće breme, verovatno. Nose veće brige nego deca. Izrazi lica su im ovako, recimo. Plaše se i nije toliko, recimo... Kako si ih ti utešio? Kako? Da li ih možeš uopšte utešiti? Si im pokazao neki judo korak tamo, nešto. Jesu te pitali, daj pokaži nam nešto da znamo da se branim. Pa, to nije sad da sam ja došao kod njih i krenuo da im pričam kao ja sam judista ovo. Oni su mene prvo pitali šta ja treniram. Kimi se ti baviš? Šta ja treniram? Ja sam rekao treniram judo i onda su oni mene krenuli da pitaju sad šta ja njima tu da pokažem ili da im pokažem neke judo tehnike. Ja sam naravno njima pokazao, ali ja sad naravno i ne bi baš o tome da pričam. Dobro, ali moram da te pitam, ti si organizovano otišao na Kosovo i Metohiju, da kažemo da imaš 12 godina, je li tako? Ne, 11. 11, da. I kako to funkcioniš, evo sada gledalci koji nas slušaju, verovatno postoje organizovane turističke ture, ukoliko se ne varam, ili je bila jedna verska tura, sad ćeš mi ti pomoći. Da. I kako je to sada izgledalo? Šta si obilazio, šta si sve stigao da vidiš i kažu da ne može se stići lagano do svih mesta kada govorimo o manastirima na Kosovo i Metohiji, šta si ti video još sve i kako je taj put izgledao, s kim si se putovao? Pa, to sam rekao naravno i u prošlom gostovanju. Rekao sam, putovao sam naravno sa starešinom naše crkve, protom Draganom, i sa njegovom ćerkom Oliverom i sa protom Miroslavom. Putovali smo u autobusu, nije baš lako stići do svih tih mesta. Mi smo obišli sad svetinje koje smo do tad mogli da obiđemo. Evo, recimo, Zočište, to recimo nismo obišli, a trebali smo da obiđemo. Znači, obišli smo Svete Arhangele, Devič, obišli smo manastir Svetog Stefana Dečanskog, obišli smo crkvu Bogorodice Ljeviške u Prizrenu. Bravo! I sad, sve da, ja sad ne nabrijam tu šta smo sve videli, šta smo sve proživjeli, ali mošti i, recimo, šta ti je ostavilo najveći utisak? Pa, najveći utisak mi je ostavilo, znači, imam dva. To je manastir Svetog Stefana Dečanskog i Orahovac. Sad, tamo, deca, znači, ne želim ni da se ljute neka deca koja su ovde u Beogradu, ali mogu da kažem da ja uopšte nisam savršena. Imam ja mnogo, recimo, nekih, da kažem, glupih stvari, što ja razmišljam i sve. Nekih mana. Da, mali. Možda nisu mali, ne znam, ni ja. Pa dobro, imaš i malo godina, male su polako. Pa tako je. Ali nekako, dole deca su sve otvorenija nego ovde. Recimo, ja možda kad dođem u školu ili sa drugarima, možda sam jedna što je deset, društvo, ovo, ono. Tako smo sad mi ovde u uzrastu, kod nas u Beogradu, svi, ja, moj drugari, ono, uvek smo tako. A dole deca su drugačija, baš onako drugačija. Nisu uvek... Mislim, ja ih nisam upoznao tako. Šta bi mi mogli da naučimo, odnosno vi deca, od one dece koja su na Kosovu i Metohiji? Šta misliš? Pa, možemo da naučimo, to ja moram da naučim, da budemo malo manji ego da imamo, recimo. Da imamo više empatije. Da, e tako. Saosećanja. Saosećanja, recimo, da. Sad, od osnovu... Jel oni imaju hrabrosti? Pa, imaju hrabrosti, nego, kako to da kažem... To je sad meni veoma čudno tamo dole. Evo recimo, kad su oni dole, recimo, njih, da kažem koliko sam ja saslušao, njih, ne želim ja nikog da prozivam, ali deca Albanci ih nekako da ih, ne da ih tuku, da ih ostavljaju, nisu dobri sa njima. Recimo, što je sad meni jako čudno, ako bi došlo neko dete Albanac i prebilo jednog Srbina, to ne bi bilo ništa. A kada bi došao neki Srbin i prebio nekog Albanca, to bi bilo sve, znači roditelji bi mu išli u zatvor i sve, i to je ono što je meni sad čudno. Nepravda. Nepravda. Naravno, sad ćemo, uskoro ćemo i slikom otići uživo, čuo si za devojčicu Pavlinu Radovanović. Da, da. Idemo
tamo gde se voliš Orahovac. Da, ali moram te negde pitati, meni je vrlo emotivno sad ovo poslednje što si negde rekao toj deci dole kako funkcioniš, imaš 11 godina. Moram je reći za svoje godine prezrelo komentarišeš i govoriš i ovo i meni i pišu mnogi ljudi sada trenutno koji te gledaju. Moram te pitati kako si se ti osjećao ovih poslednjih mesec dana kao osnovac, doslovno i vršnjak određenih dječaka i devojčica koji sada su doživjeli kolektivnu tragediju, a i mi smo doživjeli. Kako si ti sada sa svojim drugarima komentarisao sve ovo, apropo mimo sada Kosova i Metohije, ali je takođe situacija koja se dogodila u osnovnoj školi Rivnikar, takođe velika trauma za naše društvo, a posebno za vas najmlađe. Kakav je tvoj komentar? Pa meni je baš, znači, mnogo mi je žao zbog toga što se dogodilo. Otišli smo svi na čas veronauke, pošto manji broj dece u mom odljenju ide na veronauku i ja bi da vas podstaknem sve. Znači, apelujem da bolje da svi krenemo na veronauku nego da idemo na građansko. Drago mi je što smo tad svi zajedno otišli na veronauku. Tamo smo naša profesorka veronauke je zapalila tamjan tamo, kadionicu, kadila je i onda smo dole pričali o svim našim osjećanjima. Meni je to bilo mnogo čudno i također mi je mnogo mi je žao te dece dole, jer su oni nevino postradali i kao što se kod nas to kaže, mogu da budu veliki mučenici u carstvu Božijem. Moja baba je bila kod jedne naše kume koja živi tu blizu tog groblja gde su troje dece sahranjeno. Ona je otišla, tu je dve devojčice i dva dečaka. Ona, kako se tamo taj mir osjeća? Znači, moja baba kaže da je tamo kao da si pored moštiju nekog svetitelja. Spokoj. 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 Hvala ti na svemu i nadam se da će i mlađe generacije, da će kroz ovaj tvoj ličan primjer malo više da se okrenu. Evo samo da ga pitam za kraj, koji je tvoj sad, kako da pomognemo deci sa Kosova? Kako da im pomognemo? Pa, to ja sad mogu da kažem. Rekao sam je na početku emisije, mi ne možemo da kažemo, ma mi ćemo ovo, znači ne može tako da se deremo, ne može to tako. Možemo samo verujemo u Boga, možemo samo da se molimo za to što se tamo dole događa i to će Bog sve da uredi. Nadamo se. Hvala ti, Rastko, što si Hvala ti, Rastko, i za ove molitve posebno i apelovat ćemo i mi da moramo pronaći tu našu ličnu veru. Hvala.